prijatelji, ljubitelji harmonike, pozivamo vas da 2. juna prisustvujete festivalu Žilićevi dani, koji će početi u 11 časova. Želimo vam lep i ugodan provod. Takođe, pridružujem se pozivima. Izvolite, dođite u što većem broju da se družimo. Ne mora vreme da bude precizirano, dođite od ujutru. Jedan pozdrav od mene, vidimo se, nadam se da će da se vidimo u još većem broju. Veliki pozdrav, veliko hvala na odazivu od prošle godine, nadamo se još više.